Svečano otvaranje izložbe slika i objekata Radovana Trnavca Miće održano je 25. maja u Galeriji Nova renesansa u Deligradskoj broj 7 u Beogradu. Ova izložba istovremeno je i najava projekta Nova renesansa, koji ima za cilj intenzivniju promociju srpske likovne umetnosti u svetu, predstavljanje mladih srpskih slikara i ponovno vraćanje srpskog slikarstva na svetsku umetničku scenu. Otvaranju su prisustvovale mnoge poznate ličnosti sveta kulture i biznisa sa naših i stranih prostora, među kojima i ambasadorka Australije Helena Studert. Izložbu je nadahnuto otvorio profesor Ratko Božović. Konačno ja sam se popeo. Moram da kažem da je prava hrabrost govoriti o jednom umetniku kao što je Trnavac, iz prostog razloga što ne znamo šta je on hteo sve da kaže. I kad mi kažemo da je on to rekao, mi možda promašujemo čitavu stvar, promašujemo svoje rezonovanje o njegovom slikarstvu. Ja inače mislim da priča o slikarstvu mora biti malo drugačija od svake druge priče, svakog drugog narativa, iz prostog razloga što je važno da slikarstvo pobudi u nama čuda i da nas izazove, a ne da nešto objašnjava. To je moje razumevanje slikarstva kao umetnosti. Drugo, moram da kažem da ovaj lepi umetnik, nema ih mnogo toliko zgodni kao što je on, od tog, ja sam ga prvo tako upoznao, razlikovao se žovijalnošću, brzinom i vidio sam da je uklopljen u moderna vremena i da će biti od njega čudo neviđeno. To smo evo i dobili. Dakle, on spada u one koji su mnogo tragali za sobom i evo našli su se. Mnogi su tragali za sobom pa su izgubili. A pesnik bi rekao, gle, tražić se, izgubi se. Dakle, ovo nije slučaj sa Trnavcem. I možda kažem da sam na neki način pratio sve te njegove izložbe. I čitao sam više nego što sam bio prisutan, nekih 30 i više samostalnih izložbi. I verujte, nigde nisam sreo toliko komplimenata. Ja se ponekad uplašim komplimenata. Komplimenti idu ponekad iz lobijske sfere, iz sfere simpatije, iz sfere nekakve, da kažemo, jednosmerne poetike ili estetike, a onda ostaje pitanje da li je to adekvatno. I moram da kažem da u ovom slučaju imam utisak, pošto ja nisam došao da otvaram ništa, ja sam došao da se otvorim. Prema tome, ja sad ovako otvoren kažem da sam video da nisu pogrešili. Ni oni u Kanadi, ni oni u Americi, ni oni u Valjevu gde je napravio onaj svoj studio internacionalni. I moram da kažem, malo je ljudi koji gde god dođu pomeraju stvari i menjaju stvari. I menjaju sebe u stvarima. Moram da kažem da sam primetio da naš Miće Trnavac traga za savršenom slikom. Za onom slikom koje se ništa više ne može ni dodati ni oduzeti. Ali ono što je za mene značajno, on je u stalnom usponu. On nestaje, nestaje. Vidio sam da moj crtač fantastičan, vidio sam da boja i ona zelena plava jeste adekvatna, ali sam vidio i kako je zna redukovati, kako je zna svoditi na onu meru koja je adekvatna spram onoga što je, ako hoćete, jedno mišljenje o slici. Pročitao sam s razlogom da ga upoređuju sa klasikom, da ga upoređuju sa najvećim umetnicima sveta. Negde sam izbrojao oko 50 umetnika su oni koji su na neki način u korelaciji sa našim Mićom Trnavcem. 50 njih iz svetske garniture, najviše, sa najvišeg vrha koji pripada trajnim vrednostima. I onda mi se učinilo da treba večeras reći, jeste, Mića Trnavac uspostavlja kontinuitet sa najvrednijim slikarstvom od Iskona do današnjeg dana. On jeste onaj koji zna šta se dešavalo u slikarstvu. Dakle, on nije neki umetnik koji ne zna šta je bilo. I u tom smislu njegovo slikarstvo je zapravo u jednom kontinuitetu. Nije slučajno tu prisutno figurativno slikarstvo. I Mina Radović, jedna mlada umetnica, videći ove slike, meni kaže, profesore, vidiš li ti, ovo je, kaže, realni nadrealizam. Dakle, jeste i nadrealizam, jeste i realnost, jeste, dakle, ono što je naše vreme.
ne kao determinanta koja je odredila umetnika, nego umetnik je pursirao duhom vremena. I ako bi nekim slučajem svi mi nestali, a došli neki ljudi da prepoznaju ovo vreme, onda bi rekli, ovo je taj umetnik što je ipak iskazao svoju misao i konačno je oslikao to naše vreme. Posetioci su u prilici da vide najnovije radove ovog svetski priznatog umetnika, koji je do sada preko 1000 puta izlagao grupno u mnogim gradovima sveta, a samostalno 32 puta u Srbiji, Italiji, Americi, Kanadi, Poljskoj, Makedoniji, Belorusiji i Republici Srpskoj. Radovi Miće Trnavca su nagrađivani brojnim prestižnim nagradama i priznanjima kod nas i u svetu, a nalaze se u mnogim muzejima i privatnim kolekcijama. O njegovom životu i radu snimljena su 3 dokumentarna filma, objavljeno mnogo televizijskih reportaža, kao i 3 monografije. Evo šta o izložbi, ali i projektu Nova renesansa kaže domaćin i autor Radovan Trnavac Mića. Da vam kažem, ja o ovom projektu razmišljam odavno, pošto ja putujem po svetu i dugo sam živeo u Njujorku, 25 godina, tako da mi je Njujork onako kao neka druga kuća. Tamo se ovo što mi sad radimo večeras ovde dešava već zadnjih 5-6 godina. A i ova priča o novom energetskom sistemu, voda, vazduh, sunce, prestanak nafte, neće više biti nuklearnih elektrana i tako dalje, to je sve nagoveštaj jednog novog vremena, a to novo vreme će biti naravno mnogo lepše nego što je ovo sada, samim tim što će biti manje zagađeno, a umetnost je uvek preteča onoga što će da se desi. Znate, pošto će sada da se desi ponovo lepo vreme, onda je normalno da će se desiti nova renesansa. Tako da sam ja ovdje kod nas krenuo, a inače to se već dešava u svetu. Zamislite dečka koji ima 20 godina. On je 20 godina u haosu. Zamislite dečka koji ima 30 godina. On je imao 10 godina kad je haos počeo. Zamislite dečka koji ima 40 godina. On je možda bio i u ratu, a 20 godina je u haosu. Njima treba nešto što će da im skrene pažnju na to što će stvarno da dođe. A to će da dođe. Nova renesansa će se pojaviti. Pojavit će se bolje vreme. Ta deca stvarno zaslužuju da žive bolje. Haos je naravno svugde u svetu, ovde možda kod nas malo više nego na nekim drugim mestima, ali je haos. Ali ta nova renesansa je taj duhovni život koji će se desiti vrlo bitan za i mlade i stare. Ja bih voleo da starost doživim onako baš slatko, a mnogo bih voleo da moja unuka i moja čerka žive lep život. A ja sam tako ubeđen da to dolazi, da nema veze kako se zove predsednik ili ministar, to uopšte nije važno. Ovo dolazi, globalno. Ova galerija neće biti za izdavanje, neće se tu praviti novac. To će biti više promocija nekih ljudi kojima to treba, koji u ovom trenutku ne mogu da se promovišu jer ne pripadaju ne znam kome ili ne, sad je tako vreme ovde da je mnogo važnije koga znate nego šta znate. Ovo nema veze, da li me znaju ili me ne znaju, ako su dobri umetnici, moći će da izlažu ovdje. Ali ja hoću pored ovoga da napravim i časopis koji će se zvati Nova renesansa. To će naravno opet biti non profit, a ako bi se desio profit, onda bi išao u organizaciju, pa bi se to širilo dalje i dalje. Možda bi, ako bi se napravio profit, možda bi prezentovao neke naše klince po svijetu, koji zna, ne znam. Ali sve ovo što sad započinjemo večeras je dobar signal da sam na dobrom putu. I hvala vam što ste došli i što ste me intervjuisali i stvarno hvala svim mojim ljudima što su večeras bili ovdje. Izložba je otvorena do 10. juna.